Nalazimo se ispred sportskog centra Pinki, sa nama je naš kickbokser i MMA borac Viktor Vasić. Viktore, ti ne nastupaš na današnjem McDonald's, ali došli da podržiš svoje prijatelje. Kaži mi prvo, kakva su očekivanja od ovog McDonald's? Da, prije svega želim sve da vas pozdravim. Da, ne borim se na ovom McDonald's, došao sam da podržim moje drugare, bori se Čedo Pantić, Vaso Bakočević, svi momci koji dosta i ovih mlađih momaka koji se bore, poznajem i lično, sa mnogim od njih sam i trenirao i došao sam da im pružim podršku i očekujem da će ovo biti sjajan McDonald's, kao i svaki do sad. I iskreno da vam kažem, najviše očekujem od Čednog meča, mislim da će to biti sjajan meč, ima stvarno dobrog protivnika i mislim da će to biti odlično. I po nama, to je možda i meč večeri u najavi. Pa da, sigurno, 100%, to je, pa Čedo, pazite, ovo Čedo uvijek pruži vrhunski meč kod njega, on je beskompromisan borac i tu nema priča i protivnik mu je odličan, stvarno. Da. Kad smo rekli meč večeri, ti si prošlo McDonald's radio sa Strahinjom Mitrićem, izuzetan meč, dva, izuzetno što kažu pokretna teškaša, stvarno je bilo uživanje gledati onaj meč, nažalost ti si to izgubio, ostao si bez pojasa, kaže mi sad, kakvi su utisci posle tog meča? Da, Strahinja i ja smo odradili, stvarno, Strahinja je prije svega izuzetan borac, ja sam to znao i iako mnogi ljudi komentarišu prije meča, na osnovu njegove fizičke građe, međutim ja uvijek kažem, borilački sport nije sport estetike, znači vjerujte mi da je nekad bolje imati malo više masti, da tako kažem. Strahinja je izuzetan borac, stvarno ja sam se potrudio maksimalno, pružio sam svoj maksimum u tom trenutku, znači ja više od toga nisam mogao, da sad ne dužim, da ne navodim razloga, nije bitno, ne, da, bio sam povrijeđen, da, imao sam povred, ali to ne umanjuje Strahinju pobjedu. Strahinji svaka čast i stvarno mu čestitao sam mu i tad i sad mu isto čestitam, znači stvarno pružio odličan. Bio je bolji od mene te večeri, tu nema priče, to je to. Svaka čast za sportsko razmišljanje, kaži mi, da li će možda biti revanš? Pa iskren da vam budem, ja bih volio da odradimo taj revanš. Desila se neka situacija, mislim bili ste prisutni, gledali ste, vidjeli ste da je meč je prekinut, mislim da je trebao biti nastavljen. Sudija je mislio da ne treba da bude nastavljen i mislim da smo dužni revanš i smatram da će to Aleksa i organizovati. A kad smo kod tvoje karijere, ti imaš nekoliko MMA mečeva, da li planiraš da se vraćaš u oktagon i da li treniraš uopšte MMA? Pazite ovako, ja sam u stvari MMA, tako da kažem, ja sam MMA borac koji radi kickboks, to jest K1, ja sam u stvari prve mečeve koje sam, to jest većinu mečeva sam radio u MMA, međutim u nedostatku mečeva nije bilo jednostavno ponude, ja sam prihvatao K1 mečeve i tako sam zadnje mečeve, sve koje sam odradio su bili K1 mečeve, međutim MMA je zapravo moja prva ljubav i ja bih iskreno da vam kažem, u treningu sam, znači u konstantnom sam treningu i oporavio sam se, povreda Bogu hvala nema, ja sam u treningu i volio bih, meni Aleksa ako ponudi MMA meč, ja ću da odradim MMA, nikakav problem nije u nekom od narednih McDonald's ili Aleksa ili negdje drugdje, nije bitno, u treningu sam i spreman sam, kažem vam, nisam uopšte odustao od MMA, znači planiram da se borim i u MMA i u K1. To je to. A kakvi su vam planovi za budućnost? Šta planirate u narednom periodu? Pa ne planiram previše daleko, znači svaki meč, naredni meč gledam koji im je, kad dogovorim neki meč, gledat ću da se spremim za njega i od meča do meča idem, ne idem previše naprijed. Hvala ti puno Viktore, nema na čemu. Mi ti želimo puno sreće i nadam da ćemo te u oktagonu malo gledati. Hvala, i ja se nadam, hvala vam. Sportski pozdrav.